Nije mi do života, a kamo do toga koji je simpatičan vidim, u kući. Vidim da se... Mora da je baš bilo žestoko. Žestoko. Kako da ti pomognem? Kako da ti smirim? Kako da te utešim, mili? A brate minuli, a brate minuli. Ne znam što bi mogla da kataputira mnogo. Sad bi mogla da biraš u ovom trenutku. Gde bi da se teleportuješ? Gde bi išla? Iskreno. Na jedno samo mesto imaš. Bangkok. Ping pong show. Šta misliš, kako je ta miru s njegovom lobanjom? Da više seremo na intervju, pa onda dođemo ovdje seremo drugu priču. Pa onda za stolom treću priču. Je, realno da. A niko ne zna pravu suštinu, istinu. Je, ne da se zapetljalo, nego više ne znaš ni šta si rekla. Ni ništa, to je on kriv. Mi više ne znamo šta smo rekli. Vidiš da nas ljudi štede sa klipovima, da neće nam pustiti. Mi više ne znamo šta smo ispričali. Da. I šta je ko kome rekao. Umoran se. Ja kažem, ja ne mogu biti zaljubljena u tebe, da si nisam ni poljubila s tobom ništa, razumiješ, kako? Pa dobro, da, nije to zaljubljena, to, ja kažem, ne može to je energija, da se ne... to je energija, da mi je, neka, rekla je... sam da mi je lijepo s tobom u društvu. Ali ima osjećaj kao da ste u vezi, ja to razumijem zato što ja imam osjećaj. To valjda kad nešto tako silno želiš ili ne, kad se pod udar, znaš, vrate, a baš se osjeti. Kuni ti se, evo reci mi, te je vrijedno čekati. Ja ti 10 mjeseci mogu čekati. I čekat ću. Ako samo mi reci mi da znam. To je to ono što on mene pita, zato što on u glavi, znaš, on me onako tužno pita kao, hoće mu se vratiti, ono, jebi ga, znaš, što zaljubio si, ljubu mora. Da, posle toga kaže, posle svih tih silnih izjava, posle kaže, eto, ako je lakše ti pokušaj da središ odnos sa Dejanom, ja ću sačekati da uđe Maja, da razrešim s njom šta imam, i znaš, ono, ja kažem, vidiš šta ti pričaš? E to kad je rekao kao, slušaj, nema šta da razrešavam ni sa kim. Onda ću biti ni sa kim. Ni sa jednim, ni sa drugim. Sad vi, ti ćeš meni da određuješ šta ću ja da radim u životu. Nećeš. A dobro, on to nekad, on lupi, postane živ. Više ne znam ni šta ni on priča, pa... Kako se ti osjećaš? Kako si pacal? Samo se seti šta ti je doktor rekao. Doktor mi je rekao sve najbolje. Sve najbolje u daljem tvojom životu. Viš da je i tako. Kako je on rekao. Jebote život. Jebote život. Ti znaš da je me neđe? Da. Moram da znam. To? Ne. Pa da. To, pa da. I... A to da. To je u sklopu toga sve. Naravno.
ali mislim da će doći trenutak kad jednostavno nećeš moći. Kapiraš? Nećeš moći. Znaš kada se meni desilo kad sam ja pukla? Slomila ja ruku. Rekla mi ova žica ruku, znaš što je ja uzela rabilo u zid i slomila. I ova došla da me vidi. Ne znam kako, da li je Miki otvorila, Nemanja Nikolić neko otvorio vrat. I ušla. I ja, znaš kako imaš onu tamo sobu gdje je prcao zmaj? I ima kamera je to iz, ja uzela, iščupala i od tada. A možda da nismo imali tu priliku da budemo same i to... Pre nego što sam ušla mi se javila, ali ona je ona odbačena. Da. Jedno je kad je neko šifra, jedno je kad u tome podrže njegovi, a jedno je kad je, znaš... Da. Šta ti? Da. Ja razumem. Želko kaže Nataša i Rasta. Zajebano biće ako mi se svidi. A to Nataša i Rasta pravi. Nataša Beklavac i Rasta. Nata je sreće da mi kaže dobar dan. Nikad nisam upoznala tu Natašu Beklavac, a baš bi voljela da zablejim jednom s njom. Da, ona je baš otkačena. Kažu da ima dobre aftere i žurke i tako to. A Jana Nikolić isto mi tako djeluje. Ona Nikolić mi je brat. Ona mi je ono.